Je li bako svjestan tvoj sin da se nikom ne da biti za ovim stolom? Skrati tu jezičinu. A Maja nije pozvana na ovaj maskin bal. Jesam ti rekla da prestaneš. Znači, on i službeno nije više dio obitelji. Ne, prestani. Dobro, hoćemo malo smiriti strasti. Evo sad će Karlo doći, saznat ćemo o čemu je reč. Večer. Večer. Lijepo. Hvala vam što ste se odazvali mom pozivu. Uzmite vino. Nazdravić. Prigoda je. Imam nešto jako važno podijeliti s vama. Vi ste moja obitelj. Dobro, hoćeš nam reći o čemu se radi. Prvo zdravica za izdajnika. Mog sina. Što gledaš? Rekao sam nešto pogrešno. Sine, čestitam. Na bebi koju čekaš s Tamarom. Dakle, Luka, moj sin, moj mlađi sin, on je nama svima nešto prešutio. Zatajio je nešto. Naime, Tamara, moja zaručnica, moja bivša zaručnica, ona nije izgubila dijete, mama. Ne, ona trudna. Trudna, pretrudna. Ali ne sa mnom, nego sa mojim sinom. I oni su u vezi, koliko shvaćam. Luka. Da? Tamara. Da, da, i oni su u dugoj vezi. To dijete, to je plod njihove velike ljubavi. Pa dobro, sine, pa zašto mi to nisi rekao? Valjda ja zaslužujem znati tako nešto. Ako neću biti otac, pa bit ću djed! Čestitam! Ajde, ajde, pusti me! Spavao si sa mojom ženom iza mojih leđa. Šta tebi, ne moram ja slušati tvoje ime? Moraš! Ajde, priznaj. Ma nemam pojma o čemu govoriš, stari. Vidio sam skupa budalo jedna. Priznaj da dali su te vlastitim rukama. Karlo, nemoj! Govori! Govori, budi muško jednom u životu. Lako! Jedno. Malo. Nezahvalno. Pa šta si ti? Ti si jedna varalici lopov. Daj, začepi. Bio si s njom pod mojim krovom. Pod mojim krovom si bio, priznaj! Priznaj! Je li ovo istina? Ajde, reci, je li istina? Je li istina ovo što stari priča? Reci! Dosta mi je više, da, istine! Tamar i ja smo skupa i da, dijete je moje. Van! Ovo ti je zadnji put da si me dotaknuo. Ti ja sam dotaknuo. Dotaknuo, pa udavit ću te vlastitim rukama. Imaš sreće što ti ne uzvraćam. Pa ajde, uzvratim. Ajde, ajde, ajde. Udari me! Zažalit ćeš ovo i ti i ona tvoja kurva i to vaše kope. Tata! Što je? Ne, ti ćeš zažali, znam sve što si radio u firmi, gotov si, uništit ću te. O, pa mnogo su to pokušali, sine moj, ali nisu uspjeli. Ali, ti si se pokazao kao spretan spletkaraš. Gotov možda si. Možda ti prođe. Gotov si. Ej, ti si za mene mrtav. Znaš, mrtav. Bojica, dosta. Bravo, otjerao si sve bivše žene u grob, sad tjeraš i vlastitu djecu, bravo. Pa Luka, dosta!
dosta, rekla sam dosta! Znaš li ti išta drugo reći osim dosta? Ne znaš od šoka, a? Izlazi van. A tako, brate, a? Izlazi van, nema opravdanja za to što si napravio. A za ovo što je Karlo napravio, ima opravdanje. Van. Karlo, jesi dobro?